أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Šta god ti važno učinio i šta god iz Kur'ana kazivao i kakav god vi posao radili, mi nad vama bdijemo dok god se time zanimate. Gospodaru tvome ništa nije skriveno, ni na zemlji, ni na nebu, nikoliko trun jedan, i ne postoji ništa ni manje ni veće od toga što nije u knjizi jasnoj. A nevjernici govore, čas oživljenja nam neće doći. Reci, hoće, tako mi gospodara moga, koji zna i ono što je skriveno, zacijelo će vam doći. Njemu ne može ništa, ni trunčica jedna ni na nebesima, ni na zemlji, izmaći. I ne postoji ništa, ni manje, ni veće od toga što nije u jasnoj knjizi. Reci, zovite one koje, pored Allaha, bogovima smatrate. Oni ništa nemaju, nikoliko trun jedan, ni na nebesima, ni na zemlji. Oni u njima nemaju nikakva udjela, i on nema od njih nikakve pomoći. A onaj ko bude uradio koliko trun zla, vidjet će ga.